Ništa, ja vas sve pozdravljam. Verujem da smo danas imali lep dan, da smo radili prave stvari. I ja sam bio u jednoj radnoj akciji, bio sam oduševljen sa Igorom i sa ekipom koja je vredno radila. Videli smo kako ljudi danas žive i eto, drago nam je što smo mogli bar malo da im pomognemo. A onda je i Toni došao i doneo televiziju, samo što još struju treba da im priključimo. Ali eto, u sljedećoj akciji ćemo i struju da bi mogli da gledaju i taj TV. Dobro, mi danas imamo jedan seminar ili zapravo ove nedelje koji bi trebalo malo da nas pokrene na neka razmišljanja o našem životu. I ja nekako sam sasvim drugačiji kada pratim ove stvari i kada pripremam nego što sam bio ranije i prosto sam svestan svih tih dešavanja oko mene i te neke agresije koja se danas vrši na moj mozak, na moj um. A pošto ste vi danas mladi, svi ovde, ja bih želeo sa vama da to podelim i da probate bar malo da razumete kako taj naš um, ono što upravlja našim životom, funkcioniše i kakve se sve borbe vode, kome ćemo se mi zapravo pokloniti ili prikloniti i čije ćemo sluge biti. I stvari u ovom svetu gde živimo uopšte nisu bezazlene, one su vrlo ozbiljne. I dobro je što smo nekada nasmejani, veseli i što kroz život onako bezbrižno idemo, ali moramo reći da živimo u jednom ozbiljnom vremenu i treba da razmišljamo o svakoj misli koja se mota po našoj glavi, o svakom izboru koji ćemo napraviti, odluci, jer to zaista može da naše živote radikalno promeni i usmeri na različite smerove. Ako možete da vidite ovu sliku, ja ovu sliku jako volim, što vidite na slajdu, zato što to je jedan grčki režiser koji se bavi režijom u pozorištu i tako dalje i u jednoj svojoj predstavi je prikazao ovu jednu cipelu koja je, vidite, zalepljena korenjem za zemlju i ne može da se odlepi. I nekada kada srećem ljude i kada pokušavam da im pričam o nekom boljem svetu, drugačijem, onda vidim kao da ne mogu to da razumeju jer su duboko zalepljeni za ovu zemlju. Pustili su korenje i jako je teško da ih iščupamo. I možda ovo korenje, ove žile koje ovde vidite, svaka žila je 1 godina vašeg života. I sada ako vi imate 20 godina, 18, 17, 25, 40, toliko žila vas vezuje za ovu zemlju. I sećam se braće Wright, verujem da ćemo pričati o njima. Braća Wright su oni koji su osmislili avion. Zamislite sada nekog koji ima takvu viziju da jednog dana će leteti, a danas se nalazi čvrsto na zemlji, stoji sa 2 noge. I onda kad god su ih ljudi pitali šta radite, a oni kažu mi pripadamo tamo, ali znamo da čvrsto stojimo sa nogama na ovoj zemlji. Tako i mi. Mi jesmo na ovoj zemlji, ali ne treba da budemo vezani žilama ovoga sveta za ovu zemlju, nego treba da gledamo na nebo i da kažemo mi pripadamo tamo. Bog nas poziva na jedan bolji život. Sad, kako pokidati te veze i da li su ove veze loše i kako se one stvaraju, o tome ćemo zapravo večeras pričati i svih ovih dana. Mi još uvek smo ovde i još uvek se nije pokazalo ono u šta verujemo i jednog dana će Isus doći da nas povede i da nas odlepi sa ove zemlje, da nas uzme ka sebi. Ali dok smo još ovde, mi moramo da živimo sa ljudima na ovom svetu. I zato apostol Jovan i kaže, piše vama mladići i devojke jer ste jaki, jer u vama reč Božja živi i vi ste savladali zloga. Sad, dok smo jaki na ovoj zemlji, dok smo mladi, dok se borimo i dok ta reč živi u nama, što pokazuju i naša dela, danas koja smo radili svih ovih dana, apostol Pavle u Rimljanima 12.2 nam kaže još jednu jako važnu stvar. Ja sam proučavao ovo na postdiplomskim studijama, bavio sam se kulturologijom, na političkim naukama i o ovome bi mogao da vam pričam satima. I šta mene posebno u ovom stihu fascinira? Pogledajte šta kaže. Ne vladajte se prema ovome svetu. Apostol Pavle kaže ovako. Nemojte da svet u kome vi i ja živimo postavlja granice razvoja našeg života. Nemojte da svet u kome mi živimo postavlja principe i vrednosti našeg života.
Nemojte da lepota ovoga sveta bude pravilo kako mi treba da budemo lepi. Nemojte da finansijsko shvatanje ovoga sveta nam nameće kako ćemo mi finansijski poslovati u ovom svetu. I mnoge druge stvari. Kaže on, nemojte da uzimate sistem funkcionisanja ovog sveta za sistem funkcionisanja vašeg života. Ne vladajte se prema ovome svetu. Mi danas živimo u jednom svetu gde su se sve vrednosti na neki način poremetile. Kao da je neko izmakao neko sigurno tlo ispod naših nogu. Kada stanete na planeti gde mi danas živimo, više nije sigurno, jer je sve nekako dvosmisleno. Sve je nekako dvoznačajno. Ništa nije onako kako se prikazuje. Sve je potpuno drugačije. Jedno se prikazuje, drugo se radi. I naši životi koje prikazujemo drugima su potpuno drugačiji. Danas mi gledamo neke reality show, jer ima to kod vas, gdje imate kamere postavljene svugde, gdje ih snimaju, kako se kupaju, kako ustaju, kako spavaju, kako razgovaraju. Sve vidimo o njima. I mi sada na neki način nas uče da je to sasvim normalna stvar da nas ljudi gledaju. Jer vama normalno da neko viri u vašu spavaću sobu ili u vaše kupatilo. To normalno danas u svetu. Ali mediji, svet nas uči da je to normalno. A ne samo da nas uči da je to normalno, nego nas uči da uzmemo svoje mobilne telefone i da imamo pravo vi i ja da sudimo ljudskim životima. I onda izbace određene brojeve, određene ličnosti. I mi uzimamo za pravo da razgovaramo o tim ličnostima. Da rasuđujemo i presuđujemo njihovo ponašanje i da im damo glas ili im ne damo glas. I danas se, znate koliko novaca zaradi tako, preko tih SMS poruka i tih glasanja? Više nego što možete da sanjate da će se zaraditi za neko dete koje će imati operaciju u nekoj savremenoj zemlji. Znači, da bi jedno dete iz Srbije ili Makedonije otišlo na zapad da se operiše, mi ćemo skupljati godinu dana ogromnu sumu novca, a oni će to sakupiti za 2 večeri. To znači da ljudi oko nas to prihvataju, da ljudi oko nas to gledaju. I da te vrednosti koje tamo vidimo, na farmi, na Velikom bratu, na hotelu Maldivi, ne znam ni ja šta još ima, takvih od tih, postaju i naše vrednosti. I onda vidimo neke, ne znam ni ja, druge stvari. I zato apostol Pavle kaže, ne vladajte se prema ovome svetu. Ne treba svet da bude taj koji će vam govoriti kako ćete živeti i koje ćete vrednosti usvojiti u svoj život. Nego se promenite, kaže on. Menjajte se. Kako? Tako što ćete obnoviti ili promeniti svoj um. Vaš um mora biti drugačiji. Vaše razmišljanje treba da bude sasvim drugačije, kvalitetnije od onoga što ovaj svet nudi. Jer ako vaš um bude čist i zdrav, on će biti sposoban da prepoznate, kaže on, koja je dobra i ugodna i savršena volja Božja za vaše živote. Drugim rečima Pavle kaže, ne zna svet kako treba da živite, nego Bog je taj koji zna kako vi treba da živite. Jer on vas je dizajnirao i stvorio, on vam je dao darove, on je postavio vrednosti po kojima ćete se upravljati. Ali vi morate da imate dobar um da bi prepoznali i da bi odlučili da uzmete tu dobru, ugodnu i savršenu volju Božju za svoje živote. Ljudi danas nekako idu po inerciji, po bujici, kao ova luda Mara kad se spušta tamo od gore pa vuče dole. Niko od ljudi iz Kavadaraca ne ide uzvodno, svi idu nizvodno jer je lakše ići tako kao što svi idu. A teže je se zaustaviti bujici ovoga sveta i reći, pa neću ja ovako da živim. Ja hoću drugačije. I dok smo na ovoj zemlji, mi ne treba da se vladamo. Treba da prepoznajemo šta je dobra i ugodna i savršena volja Božja. A da bi to radili, mi moramo imati zdrav, kvalitetan i bolji um nego što ima ovaj svet. Zašto je um tako značajan i zašto je on važan? Kako funkcioniše taj naš um i šta je zapravo on? Svaka informacija koja ulazi u našu glavu, a svi ovde imate glavu, je li tako? Niko nije toliko zaljubljen da glavu je izgubio, ja se nadam.
Ako je takav među nama zaljubljen, obezglavljen, on ništa od ovoga ne razume, niti misli o ovome, nego sanja tamo o nekim stvarima. Ali vi koji ste danas budni i koji još uvijek razmišljate, svaka informacija koja ulazi u naš um i u našu glavu ulazi kroz ovih 5 čula. Kroz ono što vidite, kroz ono što slušate, kroz ono što dodirujete, kroz ono što mirišete i kroz ono što jedete. I zato kada sestra White piše, ona piše o onome šta treba da gledamo kada se obraća mladima. Zato ona piše o onome šta treba da slušamo. Nije svaka muzika i svaki ton dobar za naš mozak, za naš um. Nije svaki dodir najbolji, nije svaki miris dobar i nije svaka hrana ili ukus odličan. I tako ovaj svet pokušava da uđe u jednu tvrđavu koja se zove život. U nas, u vas i mene. Svakodnevno, 24 sata dnevno, on vrši uticaj kroz ovih 5 čula, ne bi li srušio tvrđavu koja se zove život. Vas. Ne bi li vas pridobio da služite više njemu. I pogledajte kako to ide dalje. I onda kada uđe ta informacija kroz vis, sluh, dodir, miris i ukus, onda ono utiče na razmišljanje, na formiranje misli. Ali ne samo na misli, nego i na osjećanja, na one leptiriće što mi opisujemo. I onda posle određenog vremena misli i osjećanja se povezuju i tu se stvara jedna čorba. Sve to uđe odavde i u toku dana milioni informacija prođu kroz vašu glavu. I one informacije kojima vi posvetite svoju pažnju, da počnete o njima da razmišljate ili da idete za njima, onda to utiče na pojavu određenih misli i to kasnije se povezuje sa određenim osjećanjima i to sve zajedno formira uverenje. Ti si uveren da to o čemu razmišljaš i ono što osjećaš je istina, prava stvar. Kako danas svet se bori za nas? Ja sam kupovao televizor. Nedavno sam kupovao, pre 1 godinu dana televiziju. I onda sam hteo da kupim najbolje moguće za fond koji sam imao. I da bude veliki ekran, i da bude kvalitet. I imao sam parametre koje sam hteo. I onda, znate šta sam radio? Ko sve zna? Google. Ili Siri. Ili Cortana. Ili? Pazite, to što vam sada pričam, to je već veštačka inteligencija koja nas prati i koja je vrlo inteligentna, inteligentnija od nas, koja obezvređuje našu vrednost, ali mi nećemo se danas baviti tim, napretkom veštačke inteligencije. I ja ukucam, hoću televiziju da kupim tu i tu. Radim to 1 dan. Sutradan Google je već mene ispratio i on zna šta ja tražim. Znate šta on radi sljedeći dan? On mi pomaže da odabere najbolju opciju za mene. I onda on mi šalje informacije. I on mene navlači. Ja odem da proverim poštu na Yahoo. On mi sa strane odmah ubaci televiziju. Odem na YouTube, on mi ubaci televiziju. Odem na Facebook, on mi ubacuje televiziju. Gde god da odem, na koju god aplikaciju, on mi ubacuje, možeš da kupiš taj TV. I znate šta on od mene traži? On od mene traži da ja kliknem na to. I kada kliknem na to, on mene vodi u neke druge stvari. To je kupovina televizije. A zamislite da hoćete da vidite muškarci, dečki, kako kaže ova moja voditeljka, dečki. Zamislite da na internetu ne kupujete televiziju, nego hoćete da vidite ono što je sakriveno odećom. Kod žena. Ste me razumeli? I onda 1 dan pretražite. I on je to zapamtio da ste pretražili. I on vas čeka. I on razmišlja da vi to hoćete. I on vas čeka i vreba i nudi vam. I onda dođete do toga i kaže, da li hoćeš sastanak? U blizini imaš sastanak. Čekate, ta i ta osoba. I vi klik, jednom klik, drugi put, klik, 3. put. I ti u jednom trenutku se probudiš i postaješ ovisnik. Postaješ ovisnik. Ili video igrice. 1 igrica, 2 igrica, 3 igrica. I on ti nudi igrice. I to utiče na formiranje tvojih misli. Ti si pod uticajem jedne informacije koju si pustio u svoj um. Dao si joj pažnju i ona je uzela svoj danak. Uzela je svoj danak. I ti sada u jednom trenutku služiš toj informaciji. I ta informacija stvara osjećanja, emocije. I ti izlaziš u društvo
I već imaš uverenje jer dugo si u tome, osjećanja su se pojavila i ti si sad uveren da je nešto istinito. I ti izlaziš i daješ svima najavu, svima govoriš, to je moj stav, ja tako verujem, ja ću to raditi kad porastem, ja ću, i onda pričaš. Odakle ti to? Zato što je sve to ušlo u tvoju glavu i to sad je uverenje. Šta sam sad uradio? Evo ga. I to se zove um. I zato apostol Pavle kaže, promenite se obnovljenjem uma svojega. Zašto je um taj značajan? Zato što je um predvodnik. Zato što je on inspirator svih naših reči i svih naših postupaka. Um je idejni vođa našeg karaktera. On je arhitekta našeg života. Sve je prvo bila misao, a onda je počelo da se ostvaruje. Da li vi pazite? Ili da li imate neke stražare na čulima koji propuštaju informaciju u vaš um? Da li imate neke, ne znam ni ja, neke aplikacije koje vam kažu, aha, nemoj tamo da ideš, to nije dobro za tebe? Ili ko to radi za vas? Ko bira šta je dobro, a šta je loše za vas? Mama? Tata? Bog? Društvo? Ko vam kaže šta je dobro, a šta nije dobro za vas? Ko je taj idejni vođa koji će vam reći, uradi to, to je dobro? Kako vi to analizirate? Gde nalazite te neke informacije? Pazite, ovo je jako važno. I mi bi trebalo da budemo toliko mudri, da ovde budemo tako na oprezu i da pazimo šta će ući u našu glavu, jer kada uđe jednog dana, on će stvoriti čitave priče, čitave teorije i upravljaće našim životom. On će crtati kako će naš život izgledati. On će biti idejni vođa, on će biti inspirator i naših reči, postupaka i svega u životu. Ali taj um onda ide dalje, taj sistem uverenja onda stvara namere i čežnje srca. To je već tvoja odluka kako ćeš odgovoriti na ta svoja uverenja, postupcima, rečima i stavovima. Ti moraš neke stvari da imaš. Zašto? Jer si o njima razmišljao, jer su se pojavila osjećanja. Ti si se uverio da je to dobro i ti sada moraš to da imaš. I ti ćeš svima reći, ja hoću to da imam i svako nek zna. A onda to što si odlučio da ćeš uraditi, onda će sformirati naviku. A navika se formira ponavljanjem. A navika će formirati tvoj karakter, a karakter će na kraju odrediti gde ćeš završiti svoj život. Kako će izgledati tvoja sudbina. I mnogi kažu, pogotovo u Makedoniji, kako vi kažete? Što je pisano, pisano je. Kako vi to? Kako? Kako? Što je? Da kažete mi na makedonski. Što je pišano, pišano je. Tako. Nemojte sad da me navlačite na takvu stvar. A za nije simpatično. I koliko god ja pričam ovo u Makedoniji, oni kažu, ne možeš ti od sudbine da pobegneš. Ono što je zapisano, zapisano je. Ali ako pogledate ovu priču koju kaže apostol Pavle, onda kaže, čekaj, ti nisi žrtva svoje sudbine. Ti možeš stvari menjati u svom životu. Ti nisi žrtva makedonske kulture. Ti možeš neke stvari menjati. Ti možeš da se izdigneš iz ovoga u čemu ti živiš. I stvari možeš povesti u jedan sasvim drugi tok. Pa neće kultura ovoga sveta odrediti gde će biti tvoja sudbina. Ono što je Bog stvarajući tebe i mene, nama dao, to je sloboda da biramo. Mi smo slobodno moralna bića. I zato on je toliko voleo odnose sa nama, da bude u zajednici sa nama, da je rizikovao, dajući nam slobodu da odlučimo da ne želimo da budemo s njim u zajednici. Toliko su važne te stvari za njega. On nas toliko voli da nam daje slobodu, a iz te slobode ti možeš da napraviš haos. Možeš da upropastiš svoj život. I da se vratiš jednog dana kajući se na kolenima i kažeš, Gospode, oprosti mi, jer sam promašio svoj život. Bog će te i tada primiti. Ali je bolje sada dok si na početku svog života. Da sada stvari uzmeš u svoje ruke. Da mudro razmišljaš. Što kaže Biblija, da zapregneš bedra svog uma.
da ga prosto proseješ istinom biblijskom, da bi donosio dobre odluke, da bi tvoja sudbina jednog dana bila sasvim drugačija. Tako da, sudbina se menja ovde, karakter se menja ovde, navike se menjaju ovde, namere i čežnje se menjaju ovde, uverenja se menjaju ovde. I sad zamislite scenariju. Vi ste u ovom svetu koji vrši agresiju kroz čula na vaš um i vi poverujete tome. Vi ne znate da je ta informacija lažna. I ta informacija uđe i vi posvetite pažnju toj informaciji, stvore se misli, formiraju se osjećanja i ta osjećanja lažna formiraju sistem uverenja. Taj sistem uverenje koje odlučio si da je istina je laž koji si ti poklonio poverenje. Razumete? Ti si laži poklonio poverenje i za tebe je to istina. Ti ćeš se tući zbog toga sa drugima i dokazivati drugima da si u pravu, ali nisi. Ti si prevaren. I zamislite kako to sada utiče na namere i čežnje, na odluke koje ćeš donositi, na tvoje navike, na karakter i na kraju na sudbinu tvog života. Zar to nije strašno? Zar to nije strašno? A danas u svetu u kome živimo nema cenzure. Znate šta je cenzura? To je kada neko analizira šta je dobro, a šta nije dobro. I kaže ovo ćemo pustiti, ovo nećemo pustiti. Ovo ćemo dati, ovo nećemo dati. To je kao neka majka koji kaže ovo je zdravo pa će moje dete jesti zdravo, a ovo je nezdravo pa neće da jede. Danas u svetu, živimo u svetu pluralizma gde je sve na izvolite. Možete da radite šta god hoćete. Još učimo druge da vas niko ne sme osuđivati za to što vi radite i što ste odabrali. Jer vi imate prava, kaže svet. Prava da birate. A šta ako pogrešno biraš? Šta ako konstantno praviš pogrešne izbore, jer taj tvoj nije najzdraviji. On ne može drugačije. I danas ide toliko daleko da neki naučnici kažu da neke psihopate koji čine zlodela u ovom svetu nisu odgovorni, nego njihov je toliko bolestan da oni nemaju kapaciteta da izaberu dobro. Ne mogu da razluče šta je dobro, a šta je zlo. Strašno stanje čovečanstva u kome se mi nalazimo. Vrlo jedno strašno stanje čovečanstva. I đavo to zna, i đavo to vešto koristi. I mi smo došli u to stanje zato što je đavo uspeo preko zmije da sruši prvi ljudski rod. I to preko čula. I kada čitamo u 1. Mojsijevu i 3. poglavlju prvih 6 stihova kaže ovako, zapazite ovo. Ali zmija beše lukava mimo sve zveri poljske, koje je stvorio Gospod Bog i onda je rekla ženi, da li je istina da je Bog kazao da ne jedete sa svakog drveta u vrtu? A žena reče zmiji, to nije istina, mi jedemo roda sa svakog drveta u vrtu. Nije nam Bog zabranio da ne jedemo sa bilo kog drveta, sa svakog, nego samo sa jednog. Samo roda sa jednog drveta usred vrta kazao je Bog, ne jedite i ne dirajte da ne biste umrli. A zmija kaže, nećete vi umreti. I pogledajte sad šta kaže zmija. Nego zna Bog da će vam se u onaj dan kada okusite s njega otvoriti oči, pa ćete postati kao bogovi. I znaćete šta je dobro, šta je zlo. Zmija nama kaže da nama Bog ne treba, da mi imamo dovoljno razuma da sami odlučujemo šta je dobro, a šta je zlo. Neće Bog biti taj koji će nam reći šta je ugodna, savršena i dobra volja Božja, nego ćemo mi sami odlučivati šta je dobro, a šta je zlo. Bićemo bolji od Boga. I žena je poverovala tome. I žena videći da je rod na drvetu dobar za jelo i da ga je milina gledati i da je drvo vrlo drago radi znanja, uzabra roda s njega, zagrizla je i dala je mužu svojemu i on je okusio i prvi ljudski rod je dospeo u jedno stanje nezavisnosti od izvora svog života. I pogledajte sad, 5 telesnih čula, vid, sluh, dodir, miris i ukus, unose informaciju iz sredine izvan tela u naš mozak. U Edenskom vrtu Sotona preko zmije je upotrebio čula da iskuša Evu. Sluh, Eva je čula zmiju kako govori. Vid, Eva je videla drvo da je dobro. Dodir, Eva je uzela plod, zagrizla, ukus i miris. Eva je pojela plod. Usput da vas pitam, šta volite da jedete? Jer imate neko jelo koje jako volite da jedete. Jer ima svako od vas neko jelo komu uživa.
Jer neko komentarisao nešto. Nešto se smeje. Palačinke. A da li ste nekada razmišljali kada jedete to svoje omiljeno jelo? Da li to jede vaš stomak ili vaš mozak? Ko vam diktira šta ćete jesti i šta je bolje? Želudac ili Kada stavite na vrhu jezika imate receptore, senzore, koji šalju informacije direktno mozgu. Tu je slatko, pozadi je gorko, s leve je, ne znam ni ja šta, kiselo i tako dalje. Sva čula se nalaze na jeziku. I čim vi to tu ustima malo izgnjavite, izmuljate, ona šalje informaciju ne u želudac, nego u glavu. I vaša glava kaže, ovo je sjajno. A znate šta radi želudac? Želudac od onoga što je ušlo u njega, ona kaša, uzima najbolje što može uzeti. Ako ste mu dali neku lošu hranu, on će od loše hrane uzeti najbolje. Nekad se i pobuni, znate. Ali znate ko jede? Jede naša glava, ne naš želudac. On samo uzima ono što mu damo. I mi nekada robujemo tim nekim sklopovima u našoj glavi i ne možemo da se otisnemo. I onda odete u drugu kulturu, kao što sam ja došao u vašu kulturu, i neke stvari mi nisu lepe. Ukusi mi ne odgovaraju, razumete? Ali ne odgovaraju mi ukusi ne zbog želuca, nego zbog glave. A vi kad odete kod nas, kaže, pa kako ti ovo možeš da jedeš, ovo nije ni za šta. A ja uživam u tome, ma kako nije, viš kako je ukusno. Vidite kako i te kulturne razlike. Tako da kada govorimo o ukusu, govorimo o jelu, jer on šalje informaciju u mozak. I vidite kako je đavo, lukavo, srušio projekat koji je Bog osmislio, koji se zove život. Sa nekoliko laži i mi smo mu poverovali. Stvar se desila, misao je nastala, osjećanja su se pojavila, odluka je donešena i sudbina je bila umrećeš. Ali on je rekao, pa nećete vi umreti, pa nemojte mi, pa. Vi sami možete. Ja danas srećem ljude koji govore, ne treba meni Bog, ja sam mogu. Ja mogu to. Što bi ja sad se s njim konsultovao, šta je najbolje za moj život? Ja sam mogu to da uradim. Đavo nije promenio taktiku. On i dan danas radi preko čula. Pogledajte kako radi. Napadi na naše čula danas su daleko brojnija nego ikada u ljudskoj istoriji. Televizija. Bio sam da odjavim kablovsku televiziju, internet i čitav paket. Znate kako su me dočekali? Jedva su čekali da ja dođem. I onda, neće oni da ja prekinem to, oni bi da ja to produžim. Ako baš hoću, otkazni rok je 30 dana, još moram 30 dana da im, ali onda mogu da prenesem i tako dalje i onda oni kažu imate više kanala, a koliko je to više? Pa preko 200 kanala, pa onda pristup internetu koji je 100 megabita, pa onda upload i šta ja znam. I razumete, to su. I onda ja razmišljam, pa čekaj, jer to meni treba. Pa sve zavisi, gospodine, koliko vama treba, vi to morate. Kad sam ja bio mali, ja sam gledao crtaće u 7 sati i 15 minuta. U 7 sati, naveče i 15 minuta, mi smo sedeli ispred i gledali crtaće. Kad se crtač završio, mi smo išli na spavanje. Ujutru sam se budio, bila je jedna radiodrama, Porodica Jovanović. Ste slušali to? Jer ima neko iz moje generacije ili ja sam neki mohikanac. Porodica Jovanović, ja u školu peške. Mama pojadok svako jutro je napravila i onda u školu. Bez pojadoka se ne ide u školu. To ću vam pričati danas, Maja, kada dođete u našu radionicu mentalnog zdravlja. To je osnova. I onda odlazim i družim se. Nema iPhone-a. Ništa nema, ne postoji. Lopta je bila glavna. Igrali smo se, uživali smo. A danas televizija je sasvim drugačija. Kada je izašao 3K, treći kanal, beogradski, bio je prvi program, drugi program, izašao je treći program. I onda je Voja Nedeljković vodio jednu emisiju koja se zvala 3K dur. Svi smo sedeli 3K dur i navijali tamo. Ali je to bilo vreme. Danas imate 200 kanala. 200 kanala. Od tih 200 kanala imate i neke šifrirane kanale, i neke dečje kanale, i naučnu fantastiku kanale, i drame, i filmove, i informativne, i 10 kanala o fudbalu, sportu. I ko sad upravlja šta ćete vi gledati? I uzmete taj daljinski, jedan, pa drugi, pa treći. Ja imam 3, ne znam koliko vi imate. Ako imate neki savremen TV, možda i 4. daljinski, gde radite na internetu na njemu.
I sad mi gledamo, aha, sad ću gledati crtače, aha, sad ću gledati naučnu fantastiku, sad ću gledati malo ovo izmišljeno, pa sad ću gledati ove iščašene umove kako ubijaju tamo, pa kako ih hvataju. I to je sve agresija preko tog TV-a. A onda internet. Neko je rekao da je internet drvo poznanja dobra i zla. Sve imate na internetu. I đavo vam kaže, ti to možeš, niko te neće uhvatiti. Samo polako, možeš i da se kockaš, možeš i da gledaš malo kroz šljičaonicu, možeš, sve možeš, ne brini se, ti si siguran. Jer vam šaputu to nekad. Radio, novine, časopisi, knjige različitog sadržaja. I onda neko dođe u crkvu i kažu, imam ideju. Kako imaš ideju? Pročitao sam, šta? Na internetu. Ko je napisao? Ma nije važno ko je napisao. To je istina. Razmišljam, čekaj, polako. Ko je taj? Zašto je? Koji su motivi da je on to napisao na internetu? I mi onda uzimamo to, hranimo se sa time. To upravlja našim životima. A to ima svoje posljedice, dragi moji. Đavo to smišljeno radi. Ako ste vi uložili u nešto vreme, to ne može biti besplatno. Ako je neko napisao neki naučni rad i uložio čitav svoj život, znači to ne može biti dato svima, to mora da zavredi pažnju na drugačiji način. Tako da i na internetu ono što vredi nije na izvolte. Ja se izvinjavam, ali zaista je tako. Neke stvari imate i free, ali nisu sve stvari free i sve dobre stvari free. Sotona vešto koristi medije za ostvarenje svojih zlih nauma. Marljivo, moramo pažljivo čuvati svoja čula i odlučiti da samo božanski odobrene informacije dospeju u naš um. I zato Ellen White kaže ovako, svi treba budno da paze na svoja čula, da đavo ne bi ovladao njima, jer čula predstavljaju prilaze ljudskoj duši, prilaze životu. Kroz čula Bog će te iskušavati. A kod vas u vašem dobu gde se vi danas nalazite, čula su tako nadražena. Đavo tako nadražuje vaša čula. Zato što ste mladi, zato što ste jaki, pokušavajući da vas odvede na stramputicu. I mnogi naši problemi su ukorenjeni u našem umu, u tim misaonim šablonima koji pletu mentalne puteve i proizvede probleme sa kojima se svakodnevno suočavamo. Jer Sotona svakome od nas nudi nakaradne misli. Ali mi treba da mislimo sasvim drugačije, jer nismo u obavezi da prihvatimo ono što nam đavo nudi. I zato u Efesima 6:20 Pavle nam kaže, jer naš rat nije sa krvlju i sa telom, nego sa poglavarstvima i vlastima, sa upraviteljima tame ovoga sveta i sa duhovima pakosti ispod neba. Mi se nalazimo u jednom ratu titana, đavola i Isusa Hrista, Boga, koji prevazilaze moći. Mi smo tu između te borbe. I oni pokušavaju da zadobiju naše poverenje. I zato naš rad nije sa krvlju i sa telom, nego sa poglavarstvima i vlastima, sa đavolima, sa demonima i sa upraviteljima tame ovoga sveta, sa duhovima pakosti ispod neba. Gde se oni biju? U umu. Oni pridobijaju naše razmišljanje, naš um, jer kada to pridobiju, tu centralnu jedinicu u našem životu, onda upravljaju našim životom. To se dešava danas u vašim umovima. Sad, pošto je um bojno polje, đavo ima jedan lukavo smišljeni model kako će delovati i uvek radi lažljivo, ali ne otvorena laž, nego polako. On nam saopštava informacije o nama samima. Đavo šapuće informacije kakvi smo mi. I mi nekada nasednemo na te informacije. Nisi dovoljno lepa, nisi dovoljno dobra, opet si gledao zabranjene stvari, niko te ne voli, ništa nisi postigao, svi te odbacuju, ne znaš da komuniciraš, vidi tu bubuljicu koja ti se pojavila, nemoj da ideš u crkvu, tamo te niko ne voli, svi te preziru, nisi dovoljno visok. I onda poveruješ tome. I ti kažeš, prosto te uhvati nešto i kažeš, i boriš se protiv roditelja, kaže, pa pustite me, neću. Zato što se nešto desilo u tvojoj glavi. Poverovao si ocu laži. Isus će ti reći sasvim jednu drugu priču. Nikad ti neće reći da nisi dovoljno dobar. Reći će ti, dete moje, ja te čekam. Ja sam te stvorio. Ja te poznajem. Ti si vredan. Ne boj se. To će ti reći Isus.
Ne boj se i ne plaši se, ja sam pored tebe i ja sam sa tobom. Ja ću ti dati snagu da prođeš sve nevolje koje imaš. Ne boj se. Ali uticaj ovog sveta je toliko jak, razumete? Ti kulturni obrasci nekako uzimaju svoje i guraju nas da moramo biti isti kao i svi drugi. Isto da se oblačimo, isto da pričamo, da psujemo možda kao i oni. Jer je cool tako razgovarati. Jer ako nisi cool kao oni, onda te odbacuju. Onda si drugačiji. I đavo pokušava. Ali ne samo da priča tebi o tebi, nego tebi priča o drugim ljudima. Kakvi su oni i prema tebi. I da oni nisu dobri za tebe. On govori o okolnostima gde se nalaziš, da nisu dobre za tebe. I to su sve netačne informacije. I on se koristi nekim poluistinama. Ima smišljeni model koji otpočinje jedva primetnim džangrizanjem. Postaneš džangrizao. Znate šta on? Samo džangrizaš sve. Nije ovo ne valja, nije ovo ne valja, nije ovo ne... I na sve, i na mamu, i na oca, i na društvo, i na školu. Ništa ne valja. I onda se razvija u zebnju, neki strahovi te uhvate. Svi ti, ovaj me ne voli, ovaj me napada, ovaj će mi uzeti. A onda sumnjičavo, sumnje, neke teorije, zavere, ovi rade ovo, ovi će nam uzeti ovo se dešava, onda zabrinutost, onda se pojavljuje strah, uvlačiš se u sobu, niko ti ne treba. I onda to dovodi do razmišljanja nekih gotovih teorija i on svoju igru igra polako, ima vremena, igra oprezno. On te proučava. On proučava šta voliš i postavlja ti zamke u koje čeka da te uvoli. On ne zna šta razmišljaš, ali zna šta voliš. I onda ti nudi to. Poznaje gde si nesiguran, poznaje gde si slab, poznaje šta i čega se bojiš. Zna šta te najviše pogađa i onda uzima dovoljno vremena koliko je neophodno da bi te porazio. I njegova najjača karta je strpljenje. Strpljiv je. Čeka kada ćeš otići na godišnji odmor, kada ćeš popustiti. A u veri nema godišnjeg odmora. I ti kažeš, sada ću se opustiti, sad sam daleko. I onda te dočeka. I onda te obori. Đavo je otac laži, laža i otac laži. Kako se braniti? Da li možemo uopšte da se branimo? U 2. Korinćanima, u 10. poglavlju, od 4. do 5. stiha, Pavle kaže ovako: jer oružje našeg rata nije telesno. Ne možeš uzeti mač, pištolj ili štit, nego silno od Boga. Potrebna je Božja intervencija da raskopa to što đavo pokušava da umetne u tvoj um. Silno od Boga na raskopavanje tvrđava. I pogledajte, cilj đavolove pažljive strategije, strpljive i oštroumne obmane je da uradi tvrđavu u tvojoj glavi i u tvom umu. Tvrđavu. Znate šta je tvrđava? To je ono što stoji vekovima i što ne može tako lako da se sruši. I on to gradi polako. Šta su ta tvrđava, ta utvrđenja u našim umovima koji đavo gradi? To su područja našeg života u kojima smo utamničeni, zarobljeni. I to godinama i ne možemo se iz toga izvući. Zašto? Zbog načina na koji razmišljamo. Jer to nas drži i mi se vrtimo u tom jednom krugu. I naša obaveza je poznavanje Božje reči, da bismo bili u stanju da uporedimo sadržaj naših misli sa sadržajem tih Božjih misli. I zato Pavle kaže, ne možeš se telesno protiv toga braniti. Mora biti Božja intervencija da raskopa ta utvrđenja koje đavo napravi u tvojoj glavi. Godinama koja pravi. I onda kaže, mi razaramo ta utvrđenja, ta mudrovanja i svaku oholost koja se diže protiv spoznaje Boga. Jer ako spoznamo Boga, mi ćemo znati šta je dobro, ugodno i savršeno za naše živote. I zato se on bori postavljajući utvrđenja da mi ne prepoznamo i ne spoznamo Boga kao ono koji nam želi dobro. I kada Bog interveniše, kada mu dozvolimo, onda dolazi do spoznaje i zarobljava se svaka misao koja dolazi iz ovih utvrđenja i ona postaje poslušna Isusu Hristu. I mi postajemo deca Božja. Svo to ropstvo gde smo zarobljeni nekako spadne sa nas i mi doživimo slobodu.
Te kako je ovo ozbiljna stvar. Ovo je vrlo ozbiljna stvar. Mladi ljudi, ovo je ozbiljna stvar. Ozbiljno je šta čitate, šta gledate, gde se krećete i tako da. To je vrlo ozbiljno. Vi morate biti mudri u saradnji sa Isusom Hristom i da raspoznate šta je dobro za vaše živote, šta nije. I da danas vidite vašu budućnost. Jer ako danas rozate svoje živote, vaša budućnost će biti loša. Vaš život treba da ide na gore, ne da pada dole. Vi ste tek na početku života. Ne za 20 godina da budete totalno raskrinkani i da nemate više šta da ponudite i da nemate više ni svrhe da idete dalje. Čuvajte ono blago koje vam je Bog dao. Nemojte pokleknuti i dati đavolu stvar da preuzme kontrolu na vaše životu. Zato sestra White kaže u knjizi Saveti, zapravo kako se zove, karakter i ličnost, imate ovde na engleskom, kako treba da vežbamo da se odupremo tome. Gde kaže, Bog je svakom ljudskom biću dao mozak. Svako od nas je hodajući mozak. A opet sa druge strane neko kaže, svako od nas je hodajući zavežljaj razmišljanja. Ili navika, ili uverenja. To što ste vi danas, to su vaša razmišljanja. I kada razgovarate sa drugim, znači sve što vi pričate, to su vaša razmišljanja. I to se sve vidi šta se napravilo u radionici vašeg uma. I Bog je svakom ljudskom biću dao mozak. I on želi da se to upotrebi njemu na slavu. I mi nemamo preveliku, kaže ona, moždanu moć ili sposobnost da rezonujemo. I zato treba mozak da razvijamo i da ga vežbamo. Vi morate da razvijate i da vežbate mozak. Mozak voli disciplinu, on ne voli da bude nezaposlen. Igrice ubijaju moždanu sposobnost. TV ubija. Ali zaista, namerno nam se ovo nudi da ne bi razmišljali. Danas deca, znate šta pitaju kada dobiju lektiru? Da li ima snimljen film? Ne da se čita knjiga, nego se pita, ima li snimljen film o knjizi? Zašto? Film je već sažvakan, neko je pročitao knjigu za vas i on je sažvakao, izbacio je šta mu se nije svidelo i ubacio ono što je on hteo, da bi neke stvari pojačao, a neke stvari smanjio. Knjiga razvija Imate klasike koji su fantastični za čitanje. Imate Bibliju koja je knjiga nad knjigama, čitajte. Bavite se njome, razmišljajte, razvijajte i vežbajte snage uma i tela. Ljudskog mehanizma, kaže Ellen White, koji je Hristos otkupio. Zašto? Da biste ih mogli što je moguće bolje iskoristiti. Mi treba da činimo sve što možemo, da ojačamo te moći koje nam je Bog dao, jer Bogu je ugodno da postanemo delotvorniji u našem životu, sarađujući sa njime. Mozak mora da radi ko singerica. Singerica je mašina za šivenje. Stariji znaju. Singer. Nemački proizvod. Singer. Ti znaš, evo je. Zato što si kostimograf. Zato što si šila. A ja sam radio u pozorištu, znaš. Sam bio šminkeraj. Tako je. Nisam radio na singerici. Mozak mora da radi. Nema i mora da sarađuje sa Bogom. Ona dalje kaže, koliko je mozak obrađen i koliko je razvijen, to je mera ljudskog bića. Nikada nemojte misliti da ste dovoljno naučili i da sada možete da smanjite svoje napore. I onda ona kaže, kultivisan ili obrađen je mera za ljudsko biće. Čovek se meri po tome koliko ima široko razmišljanje, koliko je razvijen tih njegovih moždanih sposobnosti, dijapazon onoga dubine, da ide duboko. Znate, kada se Biblija proučava, sa neki ljudi se kaže, ali ide duboko. Um se razvija i onda Bog otkriva. I ideš duboko, ideš visoko. Tako treba da bude ljudski um. I što čovjek ima više edukacije, to je vredniji. To je njegova mera. I vaše obrazovanje treba da se nastavi tokom čitavog vašeg životnog veka. Svakodnevno učite. Ali ne samo da učite, nego i primenjujte ono što ste naučili u životu. Nema odmora. Čovjek se uči dok je živ. Mozak ima te sposobnosti i on želi da se razvija. Učite jezik, učite da svirate gitaru. Evo vidim ovaj orkestar. On napreduje iz godine u godinu. Sve su bolji, sve više instrumenta imaju.
Pitam se šta će sljedeće godine svirati, sad imaju 2 gitare. Možda će doći neki hapsikort. Na žice, one stari. A ne, orgulje su tu, ali ja sam htio namjerno nešto treći. Vidite koje su sposobnosti tog ljudskog uma i šta sve može. Um se kultiviše istinom. Kako se um obrađuje? Istinom. Gde je istina? Istina je kod Boga. Kaže, upadljiva je sličnost između nekultivisanog polja i neuvežbanog uma. Da bi cveće raslo u bašti, mora se dati napor, inače će rasti korov. Deca i mladi već posjeduju svojim umovima i srcima seme pokvarenosti. Rodili su se takvi zato što smo grešni. Spremno da iznikne i da donese svoju izopačenu žetvu. I onda kaže, potrebni su najveća briga i staranje u razvoju i snabdevanje uma dragocenim semenom biblijske istine. Ovdje se nalazi istina koja je svevremenska, koja nadilazi vekove i nacije i narode i primenljiva je u svako vreme, u svakom trenutku života. Ali mora se iskopati ta istina. Nekada svet zapljusne lažima pa se zaboravi ta biblijska istina. I Bog želi da obnovi naš um. I zato smeće nekih sumnjivih principa koji nudi ovaj svet i navika treba da se počisti. Jer Bog želi da obnovi um i da ispuni srce blagom istine. I zato Isus hodajući ovom zemljom kaže, ako ostanete na mojoj besedi, na mojoj propovedi, ako vam se svidi ono što sam ja pričao, moja nauka, vi ćete postati moji učenici. I tada ćete otkriti šta je istina i istina će vas osloboditi. Vi ćete poleteti. Nećete biti robovi koji robuju đavolu i utvrđenjima koji su sazidana u njihovoj glavi. Vi ćete se osloboditi iz tih utamničenja. A istina će vam dati slobodu. I ovdje vidimo kako nadijačati u borbi protiv đavolovih odmana. Moramo se upoznati sa Božjom istinom, obnoviti svoje umove u njegovom rečju i tada upotrebiti oružje i raskopati utvrđenja i svaku visinu koja se podiže protiv bogopoznanja. Evo savjeta. 3 stvari. Zapamtite večeras. 3 stvari su važne da bi vaš um bio savršen. Prva stvar, upotreba vremena. Pravilna upotreba vremena. Šta kaže sestra White? O pravilnoj upotrebi vašeg vremena zavisi uspeh u sticanju znanja i mentalne kulture. Evo sad ću vam otkriti jednu tajnu, jer može. I ja imam mobilni telefon. Šta mislite, koliko često ja boravim na mobilnom telefonu? Koliko sati dnevno? 3. Moja ćerka mi je pomogla da instaliram jednu aplikaciju koja mi govori koliko sam dnevno bio na internetu. I kada sam video koliko sam dnevno bio na internetu, ja sam se šokirao. Jeste instalirali tu aplikaciju? Jer ima neko još takvu aplikaciju? Evo reći ću vam. Znači jednog dana sam bio na telefonu 8 sati i 58 minuta. Jesam preterao? Tome, ako ti instaliram ovu aplikaciju, šokirat ćeš se. A onda sam se pokajao, pa sam drugi dan bio na internetu, znate koliko? Samo 2 sata i 40 minuta. Nisam obrisao aplikaciju. A bilo je i boljih dana. Sutradan sam bio 3 sata i 20 minuta. A onda sam bio 1. jula 4 sata i 27 minuta. A onda 3 sata. I onda 1 sat. Zamislite, od kad sam došao ovdje kod vas, od kad nemam internet, 1 sat. Dobro delujete na mene. I onda vam govori sve, gde ste bili, šta ste radili, koliko ste potrošili. I vi kad saberete na godišnjem nivou ovdje, koliko vremena vašeg života ode da gledate na neki uređaj? Uređaj koga snabdevate informacijom. Jedan savremeni sekularni prorok je rekao da mi živimo u vremenu gde je najvažnija religija dataizam. Ste čuli dataizam? Šta je data? Podatak. Mi živimo u vremenu gde je najvažnija religija podeliti podatak ili informaciju. I kaže on, svi smo mi sluge te religije. I vi ste sluge te religije. I vi ste sledbenici tog nekog dataizma. Jer kada ste danas otišli na akcije, jeste slikali akcije, jeste kačili na Facebook,
Jeste očekivali da neko lajkuje to što ste uradili? I odmah, gde god odemo, mi odmah. Selfie, tu sam bio, tu sam uradio, onda 200 lajkova. I mi danas smo zavisni o tome da podelimo informaciju sa drugima. I onda čekamo feedback, jer govorim savremenim jezikom. I ako nema feedbacka, drugi će nam reći da li je dobro to što radimo. Ako će neko napisati, aha, bio si u Kavadarcima, radio si tamo nešto i reći će, wow, pravu stvar radiš, a ti sav srećan, kažeš, to je smisao mog života. Ali ako dobiješ dislike, onda ćeš reći, ne, sljedeće godine se neću prijaviti na Podaje raka. Nije dobro, niko ne lajkuje. Ste razmišljali nekada o tome? Kome mi služimo? Ljudima s kojim dolazimo u dodir ili sebi, ili nekome da podelimo tu informaciju, da bi on nama dao neki feedback i da bi nam rekao. Pravilna upotreba vremena. To je tako važno danas. Tako nam sklizne vreme, a mogli smo ga tako mudro upotrebiti. I kaže on, od toga zavisi uspeh i sticanje znanja, ali i mentalne kulture. Razumete? Mentalna kultura. Nekulturni smo mentalno. Nemamo nikakvu kulturu kada je u pitanju sticanje nekog znanja. Kultivacija razuma se ne može omesti ili ne sme omesti siromaštvom, skromnim poreklom ili nepogodnim okruženjem. Mnogi kažu, ja nisam imao mogućnosti. Ona kaže, to nije dobar izgovor. Ne možete omesti siromaštvo ili skromno poreklo ili nepogodno okruženje. Znači, moraš da naučiš da vreme rasporediš kako treba, a onda moraš, druga stvar, imati odlučnu nameru. Moraš nešto želeti. Moraš da odlučiš namerno da ćeš stvari uraditi. A onda kada odlučiš, to je druga stvar, treća stvar, moraš biti marljiv. Istrajno raditi na tome dokle god se to ne ostvari. Vreme, namera i istrajnost. 3 stvari. Vreme, namera i istrajnost. To će ti pomoći da stekneš mentalnu kulturu, da stekneš znanje i da podigneš svoje razmišljanje. Nađi vreme da proučavaš Bibliju. Odluči da ćeš je proučiti u toku 1 godine. Odluči da nećeš odustati. I pogledajte šta ona kaže. To će omogućiti ljudima da steknu takvo znanje i takvu mentalnu disciplinu koje će ih kvalifikovati za gotovo svako mesto od uticaja u društvu i od korisnosti. Svi mi hoćemo da budemo veliki u društvu, ali da bi nas ljudi prihvatili, voleli i cenili, moramo da imamo mentalnu kulturu, moramo da imamo neko znanje, moramo se pojaviti kao takvi. I to će nas kvalifikovati da u životu napredujemo. On je došao iz ovoga mesta koje se zvalo Idvor, zvao se Mihajlo Pupin. Ste čuli za Pupina? Znameni, znate po čemu? Po tome što sam ja merio 8 sati na internetu. Kako je ta informacija prošlo išla nekim tim, nema žica, razumete? Jeste razmišljali kako ja sad šaljem mojoj majci poruku tamo negde u Srbiji? Nema žica, ste vidjeli, nema žica. Nije ništa zavezano. Zato je zaslužan Mihajlo Pupin, koji je osmislio kalemove da se informacija prenosi na daleke puteve kroz neke talase bez žica. To je revolucija, internet je zaslužan zbog njega, telefonija i mnoge druge stvari, Mihajlo Pupin. A potekao je iz nekog Idvora, gde je bilo 800 stanovnika onog vremena. Majke i otac su mu bili nepismeni, siromašni. Bilo je 10 dece, on je bio 7, a 10 njih, 5 sestara i 5 braće. I sad zamislite njega, da li je on imao šanse da postane vrhunski naučnik? Nije imao nikakve šanse. Nikakve šanse. A njegovi su došli iz jednog sela tu na albanskoj granici kod Ohrida, koje se zove, pomozite. Kako? Nije. Nije. Tu je baš blizu, imate mauzolej Mihajla Pupina tamo, odatle su njegovi prešli. I ovo je njegova kuća u Idvoru. Evo ovako izgleda. I on je u jednom trenutku odlučio da ide u svet, iz Idvora. I to išao je peške. Imate njegovu knjigu Sa pašnjaka do naučenjaka. Kako je sa pašnjaka, gde je čuvao krave i koze i ovce, otišao u Ameriku i postao veliki čovek. I on je opisivao, ovo je seljačka peć pored koje je sedeo tada, nije bilo trikadura, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo interneta, ali bilo je nekih seljaka koji su ga učili životu. Kaže on, skromni seljani Idvora bili su siromašni u zemaljskom blagu, ali su obilovali bogatstvom.
u predanjima o svojim starim tradicijama. I dugim zimskim večerima i dvorci su održavali svoja posela. Kao dečak ja sam bio na mnogima od njih u kući svog oca. Stariji bi sedeli oko tople peći na klupi napravljenoj do istog materijala kao sama peć. I obično od mekih cigala, omalterisana i okrečena. I ljudi su sedeli i razgovarali, izgledali su kao senatori, kaže on. Ti seljaci u izvoru su za njega bili senatori. Samozvani čuvari sve mudrosti u izvoru. I kaže, kraj njihovih nogu su bili mlađi, gledali, učili i on je voleo da uči. I onda mu je mama rekla, mama se zvala Olimpijada, sine, znanje su zlatne lestvice preko kojih se ide u nebo. Moraš da imaš mentalnu kulturu, moraš da stekneš znanje. Jer znanje je svetlost koja osvetljava naš put kroz život i vodi nas u život budućnosti pun večne slave. I onda mu je rekla, sine, ti treba da ideš u Pančevo. Pančevo je bilo 35 km od njegovog sela Idvora. I on je otišao u Pančevo peške i tamo se upisao u Realku, tako se zvala škola onog vremena. I tamo, kaže on, sreo sam učitelje koji su na mene ostavili tako jak utisak, veći utisak nego senatori u Idvoru. Naročito njihovo poznavanje prirodnih nauka koje su bile nepoznate ljudima u Idvoru. Samo 35 km od njegovog mesta je bilo za njega znanje. I otišao je i napravio je posao. Onda je otišao u Budimpeštu, iz Budimpešte u Prag, iz Praga je otišao u Hamburg, iz Hamburga se ukrcao u brod i otišao u Ameriku. Kada je došao u Ameriku imao je $5 u džepu. Kupio je neku pitu od šljiva za $5, gde je bilo više koski nego šljiva. Pojeo to i pogledao onu veliku Ameriku i rekao, šta ja radim ovde? I uvek se pitao čitavog života, šta sam ja to doneo na ovaj svet, što je tako značajno da svet treba da čuje za mene. I onda je počeo da radi. Znate gde je radio? Na njivama, mučio se, radio je na građevini. Ništa nije imao, $5 je potrošio, nije imao gde da spava, nije znao jezik. Ništa, nula. I počeo je polako. Za 5 godina odbacivanja, patnje, on je našao neki fond, napravio je fond svojim rukama, upisao je Columbia univerzitet, završio školu, onda su ga poslali u Berlin, pa iz Berlina u Englesku. Završio je magistrat pa doktorat, vratio se u Ameriku, osnovao je na Columbia univerzitetu laboratoriju Mihajla Pupina. I tamo je do smrti radio kao naučnik. Posle njegove smrti, još dan danas postoji ta laboratorija. Iz njegove laboratorije 10 naučnika posle njegove smrti su dobili Nobelovu nagradu. I sad mi ćemo reći, wow, Mihajlo Pupin Idvorski. Velike stvari napravi. Iz Idvora. Kad su ga pitali, daj, kaži odakle si. A on kaže, znate kako, ja sam iz Idvora. Pokaži na karti gde je taj Idvor. I danas idite da tražite na Google Maps Idvor i kartu, nećete naći Idvor na karti, zato što tamo žive danas 300 stanovnika. I tamo ima više pataka nego ljudi. Odatle je došao. I vi sada kada jednog dana odete u svet, vi kažete, ja sam iz Kavadarci. Iz Vataše. To niko ni ne kaže da je iz Vataše, ali tako? On je iz Kavadarca, a u stvari to nije Kavadarci, to je neko naselje. Pa gde je na karti? Pa čekaj da nađem. Vidite, kako je on mogao? Kako se suočio sa time? Kako je otišao? Kako se odupreo? I kako je napravio posao? I evo kad su mu davali nagradu za knjigu 32. godine za njegovu knjigu, evo govor koji su održali o njemu, kaže, kasne zime 1874. godine, mladi Srbin se iskrcao u Castle Garden, bio je bez imanja i imovine, bez prijatelja ili uticaja, bez znanja i jezika ove zemlje. I mogli bi reći da nije imao ništa, ali tako ne bismo prepoznali stvari koje je imao. Imao je dobro zdravlje, imao je karakter, imao je ambiciju i željan da nađe znanje i da ga iskoristi. I visoke moralne ideale. I kada čitate o njemu, on je rekao, od svih znanja u životu koje sam stekao, najvažnije je biblijsko. Ste čuli za taj njegov citat? Poznavanje Boga i sve ono što je me formiralo kao ličnosti. Bio je kompletna ličnost, veliki hrišćanin i veliki naučnik. Tako da, dragi moji mladi, nemojte da se umorite. Nemojte, Vevčani, tako je. Iz Vevčana. Hvala ti. Tako je. Evo, ni Vevčani nema na karti, isto kao i Idvor. Ima, po Mihajlu Pupinu.
Nezavisna država, tako je. A dobro činiti da vam ne dosadi, kaže. Čineći dobro, nemojte da vam dosadi. Možemo se umoriti čineći dobro, ulagati, jer ćemo u svoje vrijeme požnjeti ako se ne umorimo. Bog je na našoj strani. Kada prođemo preko vode, on će nas čuvati. Kada prođemo preko reka, neće nas potopiti. Kada pođemo kroz oganj, neće nas plamen opaliti. Ne bojte se. Stanite na stranu vašeg Boga. Budite sa njime i Bog će vam dati vetar u leđa da uspete u životu i da napravite posao. Da budete mentalno kulturni, mladi ljudi koji raspoznaju dobro i zlo u saradnji sa svojim nebeskim stvoriteljem. Amin.